Beogradski zoološki vrt organizovao je tradicionalno druženje sa novinarima. Iako vremenske prilike nisu bile idealne, ipak smo uspjeli da vidimo pojedine stanovnike zoo vrta, a vidjet ćete ih i vi ako ostanete sa nama do kraja. A gledat ćete još mnogo zanimljivih priloga ako nas zapratite i preporučite prijateljima. Krećemo od flamingosa. Što se tiče flamingosa, gledamo da gradimo jedno veliko jato. Sad samo još treba sačekati da svi dođu u to da budu pomozeli. Mada jedan deo ptice već ove godine krenuo lepo da se udvara, da se namešta. Tako da ćemo mi njih sledeće godine prevarimo, napravit ćemo gnezda, staviti par veštačkih jaja i ako ih to ne bude očaralo, ja ne znam šta hoće. Tako da u svakom slučaju gledat ćemo da krenemo sa njima. Inače, zanimljivost je možete da vidite i bebu vidru kako trčkara za roditeljima. Da. Ove godine su nam vidre prošle vrlo nezapaženo, iako imamo bebu, ali dobro, devojčica lepo raste sa porodičnom grupom. Gledat ćemo da takve uspehe malo počnemo češće da imamo sa njima. U zoo vrtu su nam govorili o novinama za sledeću godinu i o dolasku 2 slona. Imamo, definitivna informacija, Česterski zoološki vrt, zove se Maja, u pitanju jedna starija dama i ona nam dolazi. Kako sam se šalio, slonica Maja dolazi do maja, u stvari to bi trebalo da bude neki početak aprila, definitivno kraj marta, kako nam vreme bude služilo, jer kada imate transport slona morate da uzmete obzir vremenske prilike. Slon je velika životinja, nema šalio sam se, nema nazad, mora sve besprekorno funkcioniše. Od trenutka utovara do trenutka istovara nema stajanja. Znači sve mora da bude na svom mestu i to su izuzetno velike pripreme. Mi se već sad dogovaramo sa špedicijama, sa graničnim prelazima, sa kolegama koji će tome će biti jedna velika mašinerija ljudi koja mora sve da pripremi besprekorno. Tako da definitivno to je taj neki, što ja kažem, do početka sezone slon je definitivno tu. U pitanju su inače 2 slona, Maja dolazi definitivno, sad ćemo vidjeti samo da možemo da kombinujemo i drugu slonicu u priču, jer je, ko što rekoh, to stvarno jedan izuzetno veliki poduhvat staviti slona na kamion i doneti ga do Beozovata. Iza mene se nalazi nastamba za slona, svi se srećate u starom luku, pa malo smo je obnovili, odlučili smo da je modernizujemo. Znači, nema više onog ružnog jarka, jer prosto to je opasnost ne samo za posetioce, nego i za slona, da ne padne unutra. Uradili smo jednu moderniju ogradu, uradili smo jednu zelenu barijeru za posetioce, malo ipak da znamo na kojoj distanci treba biti od slona. Druga stvar, planiramo, iza mene se već naziru neke stvari, ali planiramo dosta igračaka za slonicu, znači bit će tu stvari koje će se kačiti, nameštati, donositi i odnositi. Pošto kao i sa svakim detetom jako je bitno da te igračke budu uvek zanimljive. Znači ne možemo da uradimo da stavimo unutra jednu loptu i sad igraj se, nego ćemo morati da menjamo, postavljamo nove, odnosimo stare pa ih vraćamo nazad. Jako je bitan taj trening sa slonom, tako da ako se pitate čemu ta ogromna kapija tamo, u stvari to je zid, jer je ideja da tokom treninga slon kroz te otvore daje svoje nogice, surlu, uši, šta već treba veterinar da radi sa njim. Zašto mora postoji zid? Pa mora da stoji zid zato što bi tu bio jedan protektiv kontakt, nije pitanje koliko puta se neće desiti problem, on ne sme da se desi. I druga stvar, slon kao i svako dete. Znači, ako mu je nešto zanimljivo, on će to uzeti da pogleda šta je, a nije to baš najprijatnije kad vam uzme alat i neće da ga vrati. Druga stvar je, ono što smo isto uradili kao novitet, sačuvali smo tamo jedan deo kanala i pretvorili ga u bazen. Tako da će slon imati prilike leti ne samo da bude slavno čuveno tuširanje slona, pošto smo radili sa Tvigi, nego ovaj put će imati bazen, može da uđe da se kupa kad god hoće. Nadam se neće biti kao slonica, ako ste gledali crtani film sa Šiljom, pa kad je jure da se kupa, nego će volati da se kupa. I naravno, zgrade iznutra je isto tako preuređena, skloni smo kamile, dobili su ceo prostor. Definitivno da ćemo imati mnogo toga da radimo. Ja sam ispočetka nameravao da ta slonica stigne što ranije, ali onda me i direktor ubedio da je bolja varijanta da dođe na proleće. Zašto? Da smo je doneli sad s jeseni, pa ona bi cijelu zimu bila zatvorena. To je, prostor, stres, razumete, ne govori ni jezik ni ništa. Slon mora da nauči srpski. I mi moramo engleski. Tako da je onda najbolja varijanta da ona dođe s proleća, neki vremenski period je u slonari i onda iz slonara izlaze u dvorište, opet ima novi prostor da otkriva, mnogo je manji taj stres, nije zatvorena. I definitivno da ćemo ove godine, šta god mi radili, to će sve proći u senci slona, iako imamo
toliko zanimljivosti što će se izdešavati, neki čak ne mogu još ni da prezentujem jer se upravo mrljaju u inkubatoru. Tako da u svakom slučaju biće puno lepih stvari za sledeću godinu. Mislim i ova godina je bila lepa, imali smo i tu mnogo čega, ali kako budemo obilazili tačke, tako ćemo to sve. Dok se šetamo vrtom Dobre nade, podsjetit ću vas da je verovatno jedan od najpoznatijih stanovnika zoo vrta bio šimpanza Sami. Stigao je u Beograd 12. januara 1988. godine. Čak 2 puta je uspeo da pobegne iz kaveza i da se druži sa dorćolcima. Iako je izazvao veliku paniku među stanovništvom, nije nikoga povredio niti bilo kakvu štetu napravio. O tome su izveštavali brojni domaći i svetski mediji. Miljenik zaposlenih u zoo vrtu i brojnih Beograđana uginuo je u 1 sat posle ponoći 11. septembra 1992. godine. Njegov spomenik će večno stajati u vrtu. Idemo dalje da se upoznajemo sa aktuelnim stanovnicima zoološkog vrta. Prolazimo pored ptica i idemo do foke. Nije se bunila što smo joj prišli i bit će još srećnija jer dolazi vreme za ručak. Imali smo priliku da nahranimo foku i vidjet ćete kako to izgleda. Pa što nam to radiš? Zašto? Ako sam negde redovna sam ovde uvek prvi put da te vidim, da izađeš, da prisustvujem toga što si A dobili smo i konkretno uputstva od biologa. Ako budete hranili foku, gađajte je u nos. To je izuzetno bitno, olakšavate i njoj i nama posao. Ribice moraju da završe u bazenu, ber to sve usisa, posle nije problem, nego samo da ne padnu napolje na zemlju. Jer ako padne na zemlju, to više ne daje život. Stigao je i ručak, obilna porcija. Šta je, probaj da mi izvedeš vađu. još. Koliko foka može da pojede hrane za jedan obrok? Ona može da jede, ali gledamo da variramo. Znači, u letnjem periodu dobija između 2,5-2 kile otprilike. To je ta neka količina ribe koja je potrebna. A u zimskom periodu moramo da je ugojimo za zimu i onda dobija i do 10 kila ribe u nekim periodima. Međutim, Bert je izuzetno alav, znači njemu je sve jedno, kad mu nudite ribu, on će uvek da jede. Njemu nikad nije dosta, tako da ja ne znam da smo imali situaciju sa njima da pod navodnicima prejeo, znači bure bez dna. Ali dobro, to je logično za foke u prirodi, zato što one gledaju kad izađu u lov da pojedu koliko god stane u njih, jer ko zna kad će sledeći put uspeti da uhvati nešto i onda je to normalna stvar za njega, ali ovde se ne kreće toliko, ne lovi i onda moramo da vodimo računa o njemu. A šta još jede osim ribica? Generalno jede morsku ribu, to mu je hrana, ali to je veliki broj različitih vrsta. Znači, mi gledamo svakog trenutka mešamo bar 2 do 3 različite vrste morske ribe. Inače, na meniju ima znači, zavisi od toga šta možemo da nađemo od lignji, skuša, raznih papalina, haringe. Znači, stvarno zavisi šta se može naći
u prodavnicama, pa onda u tom pravcu i mi modifikujemo menu. U Fokinom komšiluku nalaze se gmizavci. Ulazimo u njihove odaje gde je mnogo toplo. Družit ćemo se sa zmijama i to nije problem u kontrolisanim uslovima za ljude, a ni za životinje. To su sve životinje koje su rođene u zoološkom vrtu. I onda u suštini oni su navikli na to hendlovanje. Nije to njima sad nešto, znači, zavisno od toga šta se dešava, ja lopticu pitona bez problema mogu da ostavim kod koleginice, znao da će se tu gnjaviti, da će se pentati po ljudima, tako da u tom kontekstu nema problema. Može? Hoćeš u ruke ili oko vrata? Aj ruke. Ako se uplašiš, reci, mnogo bacaš dole. Jer on osjeti strah, ne? Pa, mislim, sa tenziju, smiri se. Da nije ujeda, Da se ne uzmi. Pa znaš kako, svaka zmija ujeda, ali ovo nije otrovna zmija. Ne bi trebalo, nije do sada, ne mogu ti kažem da ne ujeda. On će da stegne. Evo, stego nas je ovde, sad ću ja da se izvučem. Zato što se uplašio sad, definitivno. Aj sad, približi ga sebi i ako se uplašiš, reci uzet ću. Neće da se vrata ga stavim, samo ću da ga Na samom kraju hodnika nalazi se muja. Specijalno za nas otvorena su vrata i muju smo i u zimskom periodu uspeli da vidimo direktno. Ovdje stojimo ponosno 90 godina kao zoološki vrt, a muja je to od početka, znači da ima 90 plus godina i tehnički je najstariji aligator u pisanoj istoriji zooloških vrtova, tako da je samim tim ušao u Guinnessovu knjigu rekorda. Planirali smo da krenemo dalje, ali nas je biolog Ovari zaustavio i zamalo da dobijemo krofne. Pre nego što krenemo brzinski, samo da im otvorim, znači ono što vrlo često radimo jeste kad smo u praznom hodu, kad nam je dosadno, onda mi radimo malo i obrazovanje. Hoću da vam pokažem kako smo ga izveli. Znači, ovo je u originalu bio štand za krofne, a onda smo ga mi preuredili da to bude obrazovni štand. Znači, ideja je da imamo, slobodno se može poslužiti plakatima, ideja je da uvek ide neka edukativna priča vezano za ugrožene vrste. Znači, konkretno smo tu sastavili jednu priču vezano za ptice, sa akcentom na lešinare. Zašto? Zato što zoološki vrt mnogo radi po pitanju reprodukcije ugroženih vrsta, između ostalog bradani koje se nalaze kod nas, između ostalog beloglavi sup koji se nalazi kod nas, kanja, a sad imamo i crnog lešinara koji je privremeno zbrinut kod nas. Tako da to su vrste koje su nekada živele kod nas u divljini. Nažalost, sada ih nema toliko, ali dobro radi se na njihovom povratku. I onda u suštini uvek imamo te neke tematski urađene štandove gde ide neka priča namenski, deci, posetiocima svih uzrasta, deca su najprijemčljivija, oni svi vole pipalice da vide. Što se da primetiti po jajetu da ga je neko pogledao već izbliza, puklo je. Ali nema veze. Znači, to je poenta, jeste da mališani uče, svima kojima je zanimljivo je naravno uvek otvoreno da priđu, da pitaju kad je tu volonter o čemu se radi. Saznali smo i šta se dešava sa životinjama nakon uginuća. Znači, životinje koje ugibaju u zoološkom vrtu, one i dalje nastavljaju da žive kod nas, ako ne u zbirci, onda u obrazovanoj zbirci, ako ne kod nas, onda u muzeju, na veterinarskom fakultetu. Znači, jednostavno, one su izuzetno vredna učila ili su jako dobra metoda za upoznavanje onih životinja koji imaju jako skriveni način života. Posjetili smo i rakune. Ja se nadam da će ove godine imati divnu jednu akciju, sa Andrejem radimo na tome za jelke, jer kao što vidite, prethodne tuje su odradile svoje, rakuni su ih definitivno uništili i onda svake godine kad imaju tako višak nekih jelkica od posle praznika, mi to ubacimo njima unutra, napravimo malu šumu i oni uživaju u tome. Nažalost, kod rakuna ništa ne preživi, no sledeću godinu. Idemo dalje prema Rodama, a prolazimo pored belih vukova koji deluju nezainteresovano za nas. Okej, nećemo da im smetamo, idemo dalje. Hteo sam samo da skrenem pažnju na rode, ako ih pogledate. Ovo je taj prvi par roda koji je probio led, koji se ovde gnezdi godinama. I iza nas vidite onu kućicu koja je nikla ni iz čega. Ideja je da tu kuću preuredimo za naše prijatelje lemure, pošto nije samo crtani film sa pingvinima sa Madagaskara, zapravo lemuri kao takvi dolaze sa Madagaskara. Imamo i pelikane kao novost, tako da će na proleće oni da dobiju ovaj prostor.
I onda ćemo gledati da vremenom ovo se transformišemo na priču sa afričkim pticama. Rode se jako dobro uklapaju tu priču, zato što rode zapravo leti su kod nas, ali kad dođe hladno vreme onda migriraju za Afriku i tamo nastavljaju svoju priču. Tako da će to biti konceptualna celina. Sad, dok su ovi hladni dani, lemuri su svakako dole. Kako bude bilo zgodno da dolazi toplije vreme, da mogu da izlaze napolje, tako ćemo završiti i ovo ostrvo. Stižemo do novog staništa za medvede. Ideja jeste u tome da je ovo jedan veliki prostor koji se može po potrebi razdvojiti. Tu su ona vrata povučena ovde skroz sa strane, sad je otvoreno, inače može se zatvara po potrebi. I imamo gornji deo koji se koristi kao, ajde da kažemo, ostava. Znači, ideja je sledeća. Pošto ćemo imati 3 medveda, to je velika količina, onda ćemo ih učiti da jedu gore u onom delu. Zašto? Ako ih treba odvojiti, ako ih treba zatvoriti, ako ih treba pregledati, uvek imamo prostor tamo. A oni mogu slobodno da koriste sav ovaj deo. Sad, ovaj prvi tu deo je zanimljiv sam po sebi zato što je strm, zato što imaju vodopad, imaju te neke penjalice, imaju dosta živog rastinja koje tu uvek krije nešto u sebi, njima je to samo po sebi zanimljivo. A onda donji deo gde je bilo nekad ono veliko jezero pa smo ga smanjili, je u stvari sad jedan novi prostor koji možemo da obogatimo, jer on je svakako, što kažem, vidno veštački, onda daj da ga uradimo do daske. I onda smo stavili balvane za osmatračnice, za penjalice, za grebalice, tu još treba da dođu viseći kreveti, treba da dođu još one lopte, treba svašta nešto još da dođe. Naravno, opet što kaže, oni sve kad dođu njima će ovo prvo biti wow, interesantno da istraže. I onda posle nekog vremena onda im stavite neku igračku. Onda kad se malo umore toga, onda izvadite pa stavite drugu igračku. I onda uvek gledamo da držimo dinamiku, da njima bude nešto zanimljivo. To su relativno mladi medvedi, imaju 10 godina. U odnosu na ove naše koji su otišli u svojoj 30. polako. Tako da uvek imaju neku zanimaciju i uvek imaju neku animaciju. Prolazimo pored berberskih ovaca i vreme je da posjetimo i pingvine. Znači, ideja je sledeća. Mi sad pokušavamo da napravimo jedno stabilno jato, da bismo imali jedan određeni broj parova, da imamo koloniju koja se stabilno razmnožava. Ovako to je još uvek sporadično, imamo dosta mladih, tek se uparuju, pa i oni dok se ne snađu, predomisle i ostalo, treba vremena za to. Ali sad već počinju da budu polno zreli, tako da je to super. Vrti svi. Pingvinarijum funkcioniše već od 2019. godine i zapravo, baš me malo pre kolega pitao, kaže, pa vama stalno stižu neki pingvini. U stvari, o čemu se radi? Radi se o tome da kada krenete da gradite grupu, uvek gledate da pravite jednu stabilnu grupu. Sad, najjednostavnije je doneti 40 pingvina iz nekog zoološkog vrta i nastaniti ih ovde, ali time nismo uradili ništa zbog njihove genetske celovitosti. Znači, treba da izbegavamo ukrštanje u srodstvu. I to je osnovni razlog zašto se grupa gradi polako. Uvek se od nekog donese par jedinki pa se oni implementiraju u grupu. Ovaj put je to bila Danska i to su 4 momka. Ne znači da će sva 4 ostati na kraju kod nas, a ovo što su došli kod nas pingvini, tako periodično i odlaze od nas pingvini, što i jeste smisao zapravo tog kretanja životinja, da bismo uvek imali mlade jedinke, da imamo zdrave jedinke, da imamo reproduktivne parove. U nekim slučajevima se neka prosto jedinka negde nije uklopila u grupu, pa je poslata ovde, pa ovde nađe svoje mesto. Tako da uvek gledamo da postoji ta neka dinamika. Na kraju krajeva najbolje bismo videli na svojoj koži kako to izgleda kad zatvorite 20 ljudi u jednu kuću i nemaju gde da izađu, pa krene čarka među njima, slično i ovde. I ovde imate drame, okrete pravu sapunicu, zato što je pingvin iz drugog gnezda ukrao kamenčić i uvukao ga u svoje gnezdo, pa se neki vole, neki ne vole. Meni je tu definitivno favorit mali ovaj pera, koji je izuzetno požudrljivi pingvin. I on, kad god ga hranite, a on nišani da vas ujede za prst. Znači, nije interesantna riba nego prst. Zašto? Zato što je provalio koja su grize, vi pustite svu ribu i onda on to sve brzo pokupi od ostalih. Neverovatno su alavi. Ali kad ih malo bolje upoznate, vidite da se ne razlikuju samo po tačkicama po stomaku, nego svako ima svoj karakter, svako od njih ima neku svoju ličnost i onda definitivno da je to jedna mnogo onako zanimljivija grupa, pa onda i cela ta priča dolazaka i odlazaka faktički ima jedan mnogo ovako širi kontekst i bude mnogo zanimljiviji. U Beogradskom zoološkom vrtu možete da saznate i zanimljive podatke.
I naravno, u sezoni kada je lepo vreme možete da vidite još mnogo životinja koje su stanovnici ovog prostora. Hvala zaposlenima u Zoo vrtu koji su nam omogućili ovu šetnju, a vas pozivam da posjetite zoološki vrt, da se pridržavate pravila ponašanja koja su jasno istaknuta i ponesete najlepše uspomene iz Beograda.